proces koji garantuje poštenje prilikom izbora izvođača radova i najviši kvalitet za pristojnu cenu. Ili suptilan način da pre svega vešti dođu do posla, a potom iskeveše i smandrljaju to što im je plaćeno, a da im pri tome niko ne može ništa. Ni inspekcija, ni nadzor, ni sud. Formalno ovo nije moguće, a faktički to je praksa koje se u ovom trenutku gotovo niko ne može suprotstaviti. Kada je to javno izrekao Dragan Jeremić, dojuče direktor gradske direkcije, javne službe koja raspolaže sa najvećim tenderskim budžetom, a danas zamenik gradonačelnika, Valjevci su se mnogi upitali da li zna šta je rekao i da li u tom slučaju osjećao bilo kakvu odgovornost za nenamensko korišćenje budžetskih para. Postojeći zakon o javnim nabavkama ne dozvoljava, odnosno ne daje nam prostor da možemo da kvalitet radova, da tražimo da kvalitet radova bude onakav kakav treba. Jednostavno, tu dolazi do nekih drugih stvari, dolazi do problema vezani za sprovođenje samog tendera, onda dolazi do mogućnosti da idemo na sporove, dolazi do mogućnosti da se izvođači tuže i obično nas uvek dobiju izvođači, država uvek izgubi, što je najgore. Tako da tu gledamo, idemo linijom manjeg otpora, samo da se završi. Nemamo mogućnost zakonsku da prekineš ako nije kvalit dobro, nemamo mogućnost da, pa da ako prekine, onda ulazimo u sudski spor koji traje 6 mjeseci, onda narod kaže šta ovo rade, nesposobni su, rade nijedan posao 2 godine, pa onda obično izgubimo spor, pa onda nastavimo sa tim izvođačem da radimo i onda napravimo sebi problem od 3 godine. To je takva je praksa. Tako je praksa. To ovo što po zakonu kaže, mora da je kvalitet, mora. To je zakon. Zakon priča, ali zakon ne primenjuje. Ne primenjuje. U praksi je neprimenjiv. Mi jednostavno, jedini način koji možete vas uraditi, to je kad bi mogli danas da kažemo ovaj izvođač je doterao šljunak neodgovarajućeg kvaliteta, tampon urađen neodgovarajućeg kvaliteta, imaš rok 3 dana da ispraviš. Ne ispravi u roku 3 dana, dajemo otkaz sa gradilišta, ideš u negativnu referencu i uvodiš novog izvođača. A onda, ako to uradiš i na neku silu, onda se pojavi taj bivši izvođač pa kaže, on je s njim dogovorio tender, namerno mene oterao iz rad poslala, bi uzeo procenat od ovog tamo što je došao, jer on je bio skuplji od mene, jer je taj drugi je skuplji, jer zato je izgubio tender, je bio skuplji. E, to su oni dogovorili, podele razliku, to sada su pare u pitanju i to je, tako da je to niz, ostavlja niz prostora za manipulaciju i za mahinacije, ko je uzeo pare kome i ko što s kim radi. Ovaj način koji smo mi radili kao direkcija je najpošteniji mogući, najniža cena, i ne interesuju me. I onda smo se s njima preganjali, šta urade, koliko urade. Imali smo mi, ima tu i dobrih izvođača. Ima i dobrih izvođača, a ima i očajnih izvođača. Katastrofalni. Ne možete, evo, sad otićete kod Hemingwaya, vidite zid. On je kriv ovakav. Šta je tu nadzor treba da urade? Suši zid. Pa taj ne može nikad ništa da napravi taj zid što je radio. Ta kompanija od 3 čoveka, nikada je mogla napraviti taj zid opet. Nema šanse. Šta onda da, šta je tu je? Malo ga ispraviš, malo ga pregletuješ, malo ga ti čutiš. Ne može drugačije. Ako neko može drugačije, nek sedne pa da vidi da ne može drugačije. Znači, nemam ništa protiv. Ali ja znam, ne može. Tako da mi možemo pričati šta hoćemo. Evo ga, ne smo ovako. Ma mogu da pričati šta hoće. Zagre, tako je, u praksi. Ja to radio sam 4 godine taj posao. I ne može nikad me objasniti drugačije. Sljedeće pitanje koje se logično nameće je svrsishodnost nadzora uopšte. Postavlja svrsishodnost uopšte našeg rada. Ja sam malo i rezigniran posle svega ovoga. Da ljudi ovoliko ništa ne razumeju ili smo ušli toliko neko zlo, to je uopšte pitanje zašto, svak postavlja pitanje zašto, šta i zašto uopšte radi, ali može dalje da se radi. Ali ima na sreću ljudi koji to znaju pa podržavaju cene tu priču, tako da ja mislim da može tu da, ima nade, ali ja sam kažem, rezigniran da gledam da neki inteligentni ljudi, intelektualci, razmišljaju drugačije. Nadzor kao nadzor je... Postoji, ali iskreno vam kažem, mi smo na jednom predmetu platili 180.000 dinara institut iz Beograda da dođe da utvrdi kvalitet radova. Ja sam mi osporavali kvalitet izvođača. Dobili smo izveštaj gde je potpuno sve u redu, jako je sve to prslo i sve bilo otišao haos, sve to u redu, vremenski klima, uslovi... Svevišnji je uticao na to da niko nije kriv. I mi platili džave 180.000 dinara, držali rade otvorene 5 mjeseci, platili smo institut, platili ovo, platili ono, na kraju završili se izvođačem posao. Mnogo je oni koji tvrde da su radovi loše kvaliteta obavljeni pogotovo u predizbornom periodu. Da li je bilo uopšte predizborne gradnje? Predizborne gradnje nije bilo. To su ti ljudi, ne znam kako spavaju, kad
sami sa sobom, ali dobro, jer to mrze i sebe kad ujutro ustanu. A to je njim, to je dozvoljeno, to je potpuno legitimno pravo sa čovjeka da bude mrzovoljan po cijeli dan i da živi mrzovoljnim životom. To uopšte nije sporno. Što tiče predizbornog, isti kvalitet asfalta je bio u aprilu i onaj prethodni u maju. Ako je ne valja u maju, valja i ovaj aprilu. Ako nije valja, ne valja ni drugi. Isti su izvođači. Sve isto. Gledali smo da radimo što jeftinije. I dalje ću nastojati da radimo što jeftinije. Jer tvrdim da treba raditi što više asfalta, preuzeti politiku nekih drugih zemalja. Mi puteve koje neke radimo, neki nasi koji su glavni koji nas rade ovako, koji rade ovako, te seoski putevi koji prođe 4-5 automobila godišnje, nije Srbija šuma, mi imali te puteve 100 godine bi oni trajali. Ne znam koji put nije dobro urađen pred izbore, to mora neko jasno da mi kaže, taj nije zbog toga, toga i toga, a ne zato što ja nisam lep i zato što nisam pametan i što nisam, što sam sebi socijalista, što sam ne znam šta već, to u redu, svaki imam prolegitivno pravo da me mrzi, da me ne voli, šta ima da me voli. Ali drugi argument, mora postoji argument. A taj argument kaže, e ovdje je urađeno toliko, nije 6 cm, nego je 2, voda nije dobro urađeno, radi urađeno po kiši. Ljudi, oni da se sad nas počitavaju peti puk. Što sad radi, što ne funkcioniše dalje za šetak parka peti puk? Pa kako kad je kiša ubila, gore bare se napravile. Nema odvodnih kanala, nema ništa. Projektant nije... mi smo taoci loših projektanata, niko to njih, niko ih ne vidi. Niko ih ne vidi. Projektante niko ne vidi. To je katastrofa. Ja za 4 godine sam sproveo nekog 500 tendera. Možda jedno 30 objekata visoke gradnje. Ma nema varijante da nije bilo dodatnih radova, bar u iznosu od 5%. Ma nema varijante. Jednostavno... je sve to tako traje. I nema, ono kad kaže negativna referenca izvođaču, niko još nije izdao nikog negativnu referencu nekom izvođaču, i se to desilo u praksi. Nažalost, da imamo mnogo izvođača koji ne bi smjeli da se jave na tender. Ako podigneš nivo na tenderu, da firma mora biti tolika, dakle, da ima toliko radnika, evo ga namjesti od APR. Ako spustiš, javi se Đura i Marko i mi znamo, evo, vi ste čovjek koji godinama u javnom životu, vi znate za tu našu čuvenu firmu Moj stan, nekadašnju. Sada se pojavlja taj isti čovjek sa firmom iz Negotina. I ugradi mi na taoru trule daske u krov. I ja trebam ga da skine. Ali nije to više isto. Zamijenit će on, stavit će on ispravne. A to je sakrpljeno, nije to više onako kako treba da bude. Pločica ugrađena pukla. Nisu ugovana, nije ona pukla. Nivelacija o kontra, umjesto ovako, on je uradio ovako. Lupa je, bo nema pare, bre, čovjek, da ako izlupamo, nema pare da ništa uradi više. Čućemo što kažu i ljudi iz mog stana. Međutim, prema informacijama koje mi imamo, oni su bili podizvođači. Kakav podizvođač? Pa podizvođač je u firmi svog nekog prijatelja iz Negotina ili kuma, rođaka, prijatelja, šta je već, jer on ne može skandirati, ne može nigde da prođe sa svojom firmom. Nego je podizvođač firmi koja možda prođe, koja je iz Negotina, koja se pojavila, evo sad, vi ste dobro sa Dragišom Kovačević iz Sos kanala. I ne možete da imate eskluziju da prenosite utakmice prve lige. A Dragiša kaže, evo ti moja licenca, idi pa prenosi. I ti daš prenosiš sa svojim kamerama i imaš kvalitet kakav imaš. On ti dao, ti si na njegovu kartu si ušao, odradio si što si imao da uradiš, snimak je loš, nemaš bolju opremu, tako i on isto. On ima valj kart tog iz Negotina koji ima sve uslove da kada se kandovo, na njega se kandovo i dobio tender. Kako bre podizvođač kad dobio on čovjek tender? Dobio taj tender, taj čovjek iz Negotina dobio tender. I mi na Negotini plaćamo. A taj čovjek iz Negotina nisam ga vidio nikada u životu. Ti znam ko je. Pa je se on. Zakon takav, nejasan. Ne traži mi zakon da vidim ko si ti, da li si šef firme, nisi, ko si, šta imaš ti s tom firmom, jesi u radnom odnosu. Ma ne, tamo moraš, ako staviš da ima 20 ljudi u radnom odnosu, ne, namjestio si 3 firme, samo valjda imaju 20 radnika, namješteno. Šta ćemo mi mali, jadni, crkljamo, treba im i da živimo nečega. Ako podigne, ako ne, spustiš, dobiješ tako što dobiješ. I nek mi neko kaže da može drugačije. Ne može drugačije. Okrugli sto, evo, sa tim vašim dušebrižnicima, okrugli sto, pa ja im kažem šta je u praksi, a ti stručnjaci su to vidjeli samo na filmu i u papiru, nek mi objasnite drugačije. E pa ne može. E pa ne može. Rešenje je da se zakonski neke stvari promene i da se daju veće ovlašćenje ljudima koji vode firme. Pre se znalo, ja moram, da ja vas molim sam da to pustite. Čika Kosta Marković, čuveni direktor Raiffeisen banke. Kada je Raiffeisen banka bila najbolja na svijetu,
palo pežorativno, i svi, i 99% kredita vraćeno, kad dođeš kod njega kaže, sine, čiji si, odakle si, šta hoćeš da radiš? Dođi za 3 dana. 3 dana kaže, toliko možda dobijaš, iz dobre porodice, nećeš da... I ti krediti su vraćani. A sada imamo hiljade i hiljade papira i tone papira u banci, a 50% kredita se ne vraća uopšte. Jer su napredili da se prevari banka. Nemo, izgubili smo mi ono što smo nekad imali, ime, prezime, kad si direktor možeš imaš ovlačenje, zato primaš platu, možeš imaš obraz, možeš imaš, znači ne može se papir da reguliš. To u drugim zemljama funkcioniše sasvim drugačije.